мирно. Гладан сам. Друштво, видите што имамо? Звезде за дрвеќа! Брали смо их рукава. Јако су, знате, лагане. Danas je još jedan sunčan dan. Danas je još jedan sunčan dan. Kreće nova avantura. Kreće nova avantura. Sve sada si. Ponekad gubimo se mi. Put do kuće naću svi. Zemlja prevremena. Prevremena. Zemlja prevremena. Pustinjak sa crne stene. Ne mrdaj! Zdravo. Kvino! Šta si radio tamo? Pa, samo sam se skrivao, znate, dok se ne smiri vetar. Zdravo, Kvido. Sjećaš se mene i Rubi? Upoznali smo se kada si prošli put čuvao Triciju. Grisko, druže ljubiv i oštrozubi, ha, kako da zaboravim? Još uvek si druže ljubiv, zar ne? Da, a ti još uvek učeš da letiš. A co, pa, teško se odignem sa zemlje bez male pomoći. Možda će ti pomoći ovaj veliki vetar koji duva, vidi. Ali, baš jako duva. Biće u redu, Gvido. Petri će ti pomoći. Stvarno? O, da, hoću. Pa, baš bih voleo da letim. Trebalo ni da pokušavam. Možeš ti to, znam da si talentovan. Lepo od tebe što kažeš, ali... Krila, Gvido, krila! Šta? O, da, krila! Vetar ti pomaže da lepo letiš. Da, nije loše, zar ne? A sada, za mnom! Za mnom, kaže on. Sada previše duva. Gotovi smo. O da, ali ja hoću da... E, čekaj! Jesi li me video? Ajde, hajdemo opet. Moramo još jednom da uradimo dupli okret. Ne, sada previše duva. Letećemo sutra. Sutra? Ali krila su mi se taman zagrejala. Ne, nije bezbedno. A mislio sam da je dobro kad duva. A? Vidiš, u redu je. Prvo zamahnem. Šta to radi? Zašto ide tako visoko? Ej, vetre, stani! Bolje da mu pomognem. Thank you.
su ka crnoj steni. U misteriozni svet. O, ne, ne, ne. Kažemo odraslima. Ah, jako. Umoran. Slušaj, mislim da je vetar stao. Neću da letim. Krilce boli. Kakvo je ovo mesto? Mislim da smo u crnoj steni. Crna stena? To ne valja. Znam. Pomozi mi da ustanem. Okej, jao. O, sigurno sam se čudno dočekao na nogu. Da. A ja ne mogu da letim. Ti bar možeš da hodaš. Pogledaj da li ima neki izlaz odavde. Dobro. Previše strmo, ovde nema penjanja. Pazi! Vidio sam da nešto mrda, tamo! Ja ništa ne vidim, previše je mračno. Ja se plašim mraka, plašim se pećina, ali najviše od svega se plašim... Plašim se da se plašim. Gvido, ti se plašiš više od mene. Nemoj da se plašiš, nemoj da se plašiš. Tebi vidim lako je, jer pevanje ti pomaže. Pridružit ću ti se ja, da ne plašim se. Ovde premračno je, šta li ovde krija se? U mračnoj crnoj steni, Strašno možda ne bude, ako izađemo odavde. Hej, ajde da nađemo bilo koji izlaz. Nemoj da se plašiš, nemoj da se plašiš. Napravi se hrabar ti, izlaz ćemo pronaći. Uspećemo, nadam se, nismo uplašeni. Petre, moram da priznam da se ne plašim kao pre. Sada se plašim više! Za sve je kriv glupavi vetar. Samo se nadam da ću uskoro naći Petrija i Gvida. Ne smem da gledam. Šta je to? Ako je praviše strašno, nemoj da mi kažeš. Gledaj! Upozori me pre nego što progovori! Svetlo, tamo! Zemljana zvezdana biljka. Barem ti nećeš biti gladan. Buzavci! Ti jedi, osjećat ćeš se bolje.
Nije loše za pećinske puzavce. Petri? Baš si gladan. Izvinite, nisam više kulturan kao nekad. Nemam puno posetilaca. Zovem se Svuper. Živim ovdje jako, jako dugo, ali nije loše. Znate, ja sam ovdje potpuno sam. Ovo ovdje je Cliff. Visoki momak tamo je Slim. A ona lepotica u uglu je Eggy. Ovdje je već jako dugo. Zašto si ovdje tako dugo? Zato što sam slep. O ne, nisu ih našli. E, diva mama izgleda jako umorno. Ne možemo samo da sedimo ovdje. Moramo nekako da pomognemo. Mrzim kad se osjećam tako bespomoćno. Hej, možda ne možemo da pomognemo Petru i Gvidu, ali možda možemo da pomognemo pomagačima. Super, ti slep? Pa kako se snalaziš? Jednostavno, zapamtio sam svaki delić ovog mesta. Pomoću mirisa i sluha mogu tačno da znam gde ste vi. Tako znam i da jedete moje zvezde. Kod nas u Velikoj dolini ima toliko hrane. Svi su drugari, svi su srećni. Velika dolina, ha? Pa to zvuči kao dom kako sam oduvek sanjao. Naravno, tamo ne mogu da dođem. Put do tamo je riskantan za starog slepog letača kao što sam ja. Voleo bih da možemo mi da te odvedemo tamo. Ali ja još uvek ne mogu da letim. Gvido je još uvek povređen. Ti ne vidiš. Nikada se nećemo vratiti u Veliku dolinu. Da. Ako pokušamo peške, Oštrozubi će nas sigurno pojesti. Znate, možda postoji način. Šta ako ti letiš, a Petri i ja se vozimo na tvojim leđima? Mi ćemo biti tvoje oči. Ne znam, zvuči riskantno, mnogo riskantno. Morao bih dobro da promislim pre nego što probam. Da. Pa, odlučio sam. Baš ćete mi nedostajati. Idem u Veliku dolinu sa novim drugarima. Ako vas put ikada nanese, svratite, važi? Više svež ako mene pitaš. Naša kuća je tamo. Onda idemo. Penjite se. Supere, kada si ti posljednji put tačno leteo? Ček da razmislim. Bilo je jako davno. Dobro, možda kad bolje razmislim... Koji budem? Dobro, usmeri kljun malo u levo.
To je već bolje. I to je najbrži put do doline. Ne, još uvek duva. Leti okolo, idi pravo. Levo. Desno. Levo. Desno. Levo. Desno. O, drugari, ako nameravamo negde da stignemo, moramo da sarađujemo. Dobro, super je u pravu. Ti si više leteo, Petri, ti odluči kuda da idem. Ali možeš i ti da pomogneš. Koristi krila, osjeti promenu vetra. Mogu ja to. Tako je, već bolje. Naročito pošto ja mogu da idem samo u jednom pravcu. Zvezde sa drveća. Sakupili smo dovoljno za sve letače. Hteli smo da pomognemo. Hvala puno svima. Nisam imala vremena da jedem otkad... O, ne tugujte. Petri će se vratiti. Hoće, hoće. Znam, Malena. Oboje će se vratiti. Samo da vetar prestane pa da možemo da ih tražimo. Samo se nadam da su bezbedni. Nisam godinama leteo ovako daleko. Šta kažete da malo sletimo da se rasteretim? Ne bih rekao. Onda imamo problem. Ne znam koliko ću još moći ovako. Onda će Petri da leti, da olakša svuperu. Au! Nisi spreman da letiš, Petri. Izgleda da ću ja morati da letim. Jesi li siguran? Jedan od nas mora da siđe sa svuperovih leđa, a ovaj put je bio moja ideja. Ti to možeš! Ti si odličan letač! Pravi si. Mogu ja to? Hej, ovo nije tako teško. Idem da vidim šta ima gore iznad nas. Hej, svupere, Petri, dođite ovdje. Vetar duva ka velikoj dolini. Možeš da odmoriš krila. Dobro je za ove stare kosti što ponovo lete. Za tren oka stižemo do vaše doline. Nadam se. Tačno je. Uočeni su. Vratili su nam se. Uspeli smo, svupere, stigli smo! Ne bismo uspeli da nije bilo tebe, Gvido! Povređen si. Malo, bit ću dobro. Ovo je svuper, on me je doveo do kuće. Puno ti hvala, svupere. Nema na čemu, gospođo, ali cela ideja je bila Gvidova i on je pronašao vetar koji nam je pomogao da stignemo. Bez vetra ne bismo stigli kući. O, hvala ti, Gvido. Hvala ti.
Hej, slušajte svi, hajde da poželimo Petriju Gvidu u njihovom novom, to jest našem novom drugaru Svuperu, lepu dobrodošlicu. Stigli smo kući, hvala drugu novome. Sigurni sad smo, putovanju kraj sada je. Preuzmi Petri. Okej, Petrovi to je. Izgledalo je beznadežno da povratka nema za nas. Da došao si ti. Skupili smo se svi zajedno i iskoristili vetar za naš put. Stigli smo kući, hvala drugu dom. Sigurni sad smo, putu sad krajem. Super je heroj, pevajmo mu sad. On sad je, nekuje tono dom. Stigli kući. Dom. A sviđa mi se kako to zvuči. Uloge tumačili: Jelena Stojković, Jelena Jovičić, Snežana Jeremić-Nešković, Milan Tubić, Mihajlo Maksimović. Prevod Maja Jankovski-Starčević. Songove pripremila Vera Sabić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Po narudžbini IV agenture za Minimax. Studio.